stepenica, vratio sam joj 2000 evra. Filip car žestoko puca, pravda se zbog njenih osuda, rekla je istinu. Filip car ne može da se sastavi nakon brutalne svađe sa Dalilom i Dejanom Dragojevićem, pa je neprestano ogovarao bivšu devojku i njenog sadašnjeg dečka, a jasno je poručio svima da bi ih raspametio samo da mu dozvoli Maja Marinković. Ona je loš čovek, a on je bolestan, on je psihopata. Ona nije načisto u glavi, želi da je još vređam, priča kako je Maja meni plaćala. Maja mi je pozajmila 2000 evra, toliko sam joj vratio, sve mi je stvari uništila, mobilni telefon. Rekao je car, pa dodao, ona više ne zna šta priča, ni koju bi optužbu iznela. Ja sam glup, trebalo je samo da kažem da je neću vređati, jer je Dejan sam rekao o Dalili sve ono što jeste, kao i ona o njemu. Ja sam o Dalili rekao sve što on nije smeo da joj kaže u facu, govorio je car. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.